Knjiga Svetog vladike Nikolaja Velimirovića pod nazivom O vrlinama. Japanski razbojnik Tokišo Iši. U ovoj knjizi reč je o čuvenom japanskom razbojniku Tokiši Iši. On se preselio u večnost 17. avgusta 1918. godine, ostavivši posle sebe jedan rukopis o svome životu pisan u tamnici. Taj rukopis štampan je u vidu knjige na japanskom i engleskom jeziku po smrti Išijevoj. Išijev životopis izazvao je ogromnu senzaciju kod svih čitalaca, a knjiga je brzo preštampavana u više izdanja i rasturana u 100.000 primeraka. Pisana je u obliku ispovesti i po svojoj dramatičnosti i iskrenosti može se uvrstiti u prva dela te vrste. Knjiga je dosta velika, te nismo u stanju celu izdati na srpskom jeziku od reči do reči, ali ćemo se potruditi da ukratko i verno ispričamo sadržinu njenu čitaocima Malog misionara. Cilj ispovesti. Ja želim da objavim kako je moje srce postalo promenjeno pomoću sile Isusa Hrista. Ovim rečima počinje Iši svoju ispovest. Potom se izvinjava što ne ume lepo da piše, jer je u školu išao svega 2 godine, a za 30 godina nije uzeo pero u ruku. Ja ću pokušati da opišem prosto i istinito ono što se sa mnom dogodilo od detinjstva do sada i da iskažem kako sam ja došao na to da u tamnici poverujem u neizmernu moć i duboku milost Hristovu. Da bih ovo učinio, ja moram izložiti moj sram i ispovediti bez rezerve sva moja bezakonja i bit ću srećan ako se neki nevaljalac sličan meni bude ovim koristio. Kuća i detinjstvo. Iši se rodio u mestu Hikoni od siromašnih roditelja. Njegov otac živeo je kao čivčija na imanju nekog japanskog barona u tom mestu. Majka mu je bila ćerka jednog budističkog žeca iz Nagoje. Otac mu je bio nepopravljivi pijanica. On je propijao svu svoju zaradu dok mu je porodica gladovala kod kuće. Kad je Tokišiju bilo 10 godina, morao je zbog bede napustiti školu, u kojoj se učio samo 2 godine. Majka ga je često slala u kafanu da pozove pijanog oca. Dečko je vukao oca za rukav i plačući vikao: "Hajde kući sa mnom, majka je žalosna zbog tebe." No otac ga je retko kad poslušao. Često posle ponoći donosili su pijanog oca kući policajci ili susedi. Pošto u kući nije bilo hleba, majka je slala svoga sina u polje da bere i prodaje neku travu, koja se upotrebljuje protiv komaraca. U to vreme susedi su s pohvalom govorili o malom Tokišiju kao dobrom i poslušnom sinu, koji voli svoju majku i neumornim trudom izdržava kuću zanemarenu od oca. U društvu kockara i lopova. Kockanje je bilo obično razonođe ljudi u tom mestu gde je mali Iši poštenim trudom hranio sebe i svoju majku. Kockali su se čak i dečaci, vršnjaci Išijevi. Ovi mali kockari uvuku i Išije u svoje društvo govoreći mu kako će na lak način dobiti mnogo novaca. I tako Iši postepeno postane pravi kockar. No kocki je gubio sve i dovodio je majku svoju do gladi i očajanja, da bi se još više mogao kockati. Iši je počeo i krasti. Zbog krađe je prvi put dopao tamnice. U početku je tamnica za njega bila nešto strašno, no što se više upoznavao s okorelim zločincima, to mu i tamnica postane ne tako strašno. U svom dnevniku Iši je zapisao docnije: "U istini tamnica nije drugo no škola u kojoj se uči biti zločinac." Kada je Iši 5. put bio zbog krađe i prevare u tamnici, već se bio naučio da provali zid i pobegne. Tako se osposobio da provaljuje i u tuđe kuće. Kao provaljivač, obijač i lopov bude kažnjen 11 godina robije. Prvi susret s hrišćaninom. U tamnici Iši je više puta pokušavao da provali zid i pobegne. Zato je bio nemilosno kažnjavan. Od onih 11 godina polovinu je morao zbog toga provesti u osamljeničkoj ćeliji. Najteža mu je kazna bila, kako sam on priča, kad su ga osuđivali na 10 dana da ne sme ništa raditi, ni čitati, ni izlaziti iz ćelije. Ako hoćete čoveka da kaznite najljućom kaznom, onda mu zabranite svaki rad i svako kretanje. Jednom se Iši zavadi sa tamničarom i besno napadne na ovoga. Za ovo delo bude kažnjen time što konopcem bude privezan za tavansku gredu, tako da je samo vrhovima stopala dodirivao zemlju, tek toliko da ne bude udavljen. U takvom položaju Iši je trpeo neopisane muke.
Cijelo mu je telo drhtalo i kupalo se u znoju. U to vrijeme baš obilazio je tamnicu pomoćnik upravnika. On je bio kršten Japanac. Kad je ušao u Išijevu ćeliju i video Išija obešena u gredu, on se sažali. Brzo ga odreši, položi na zemlju i svojom maramom obriše mu znoj sa lica. Ovo delo dobrote toliko gane srce razbojnikovo, da se on zaplaka kao dete. Prvi put od kako se predao nevaljalom životu. To je Išija naučilo da vidi razliku između neznabošca i hrišćanina. Jedno detinje pismo. U tamnici Iši nikad nije video da neko od osuđenika plače. Svaki je podnosio svoju sudbu i gajio mržnje u srcu prema celom svetu. A mržnja u srcu isušuje suze onako isto kao što ih ljubav proizvodi. No jednog dana začudi se Iši kad vide svoga druga u ćeliji kako čita neko pismo i plače. Je li moguće da ti plačeš ili me moje oči varaju? Upita ga Iši. Njegov drug se još više rasplaka i pruži mu pismo koje je tek bio primio od svoga malog sinčića đaka. Piše sin ocu. Dragi moj tata, pišem ti ovo pismo sa suzama u očima. Moji drugovi u školi rugaju mi se govoreći, tvoj otac je u tamnici i ti ćeš za ocem u tamnicu. Ja sam izbjegavao svaku igru i svaki razgovor sa drugovima samo da mi ne bi ponovili ove gorke reči. Ali oni me ipak nisu htjeli ostaviti na miru, nego su me dirali kad god me vide. Eno sina razbojnikova. Nisam mogao ovo više podnositi, nego sam napustio školu. Ne idem u školu, nego sedim kod kuće i plačem. Kako si ti, tata, sa zdravljem? Ja i mama neprestano brojimo dane kad ćeš nam doći. Ljubi ti ruke i noge tvoj gorki sin Arima. Kad je Iši pročitao ovo detinje pismo, njega se ono nije ni malo kosnulo, nego vrati pismo i reče drugu. Ostavi detinja posla. Ali to nije ni malo utešilo bednoga oca. On je produžio plakati sve ljubeći pismo svoga sina i govoreći. Ja sam jedan rđav čovjek, ali želim da moj sin bude dobar čovjek. Ovaj otac počeo se posle toga sušiti i u prisustvu Išija umre u tamnici, da nikad više ne vidi svoga sina. Zločin kao zanat. Gore opisani slučaj ipak navede Išija na razmišljanje i on se reši da se popravi i čim izađe iz tamnice da počne drugčiji život. Ali to se ne ostvari. Kad je pušten u slobodi, Iši ode na nesreću kod nekog svog ranijeg druga u Osaku. Ovaj njegov drug imao je ženu i decu i živeo je u velikoj bedi. On kaže Išiju neka ide i krade, a on će mu biti jatak. Iši ga posluša. Pođe da krade i obija i ubija. Jednom kad ga je policija htjela uhvatiti, on nožem ubije 2 policajca. Drugom prilikom upadne u jednu kuću gdje su živjeli muž i žena. Čovjeka udavi peškirom, a kad žena počne vikati ubica, on izvuče peškir iz usta udavljenog muža pa i ženu zadavi. Potom opljačka kuću i pobegne. Vukao je kolica ulicom i prodavao kineske vaze i lonce, kao tobož zaposlen čovjek poštenim poslom. Jednom potraži mu žandar objavu. On izvadi objavu, pa dok je žandar gledao i čitao, Iši izvuče nož pa žandara u trbuh. Žandar padne, a on pobegne. Kad ga policija pozna, on skoči u reku, prepliva i umakne. Jednom svrati Iši u neki budijski hram i tamo ukrade stari dobar nož. Tim nožem je produžio svoj zanat, a zanat mu je bio zločin, krađa, otmice, provala, ubistvo. I tako godinama i godinama. Jedne noći u Tokiju krio se Iši od policije koja mu je osjetila trag i u zoru nađe se u predgrađu pred nekom čajđenicom. Sedne tu da se odmori. Čajđenica je bila još zatvorena, no baš kad je svitalo vide Iši jednu devojku gejšu, kako se približuje da otvori čajđenicu u koju je ona služila. Savladan strašću, Iši skoči k devojci i uhvati je za ruke. Devojka počne silno vikati zločin, zločin. Iši se uplaši od njene vike, trgne peškir koji je nosio o pojasu i zadavi devojku. Pretrese je, nađe kod nje nekoliko stotina jena i jednu malu knjigu. Uzme sve to i pobegne. Sutradan bude uhapšen verenik te devojke, neko po imenu Komorin, pod sumnjom da je on izvršio zločin nad gejšom. U tamnici sa evanđeljem. Iši je produžavao svoj krvavi zanat sve neumornije i nezadržanije, kao kad se neko otisne niz poledicu pa ne može da se zaustavi. Sva policija u Japanu tragala je za ovim tajanstvenim i drskim zločincem.
On se krio pod raznim imenima, te ovde, te onde, hapšen za pojedinačna manja dela. Najzad ga privedu u glavni isledni zatvor u Tokiju. To je bilo u decembru 1915. godine. U tom zatvoru nađe se Iši sa čovekom po imenu Komori. Iz razgovora s ovim čovekom sazna Iši da je Komori uhapšen i okovan pod sumnjom da je on u aprilu te godine ubio Gejšu Oharu, koju je u stvari ubio sam Iši. Slučaj nevino Komorije uzbuni ono preostalo savesti Išijeve i on se počne sam sa sobom razgovarati. Mogu li ja dopustiti da ovaj nevini čovek bude osuđen na smrt za zločin koji sam ja izvršio? U tom dođe Nova godina, najveći praznik u Japanu. U taj dan osuđenici po tamnicama dobijaju predovoljstva i darove od pojedinih ljudi u hrani i stvarima. Iši dobije kolača i jednu knjižicu. Bude mu rečeno da su mu to poslale Amerikanke po imenu West i McDonald. On uzme kolače i pojede i knjižicu metne na policu i zaboravi. Preokret. Prošlo je više dana kad Iši jednog dana iz puke dosade pruži ruku i uze onu knjižicu sa police. Pročita naslov. Novi zavet Gospoda našeg Isusa Hrista. Zagleda u knjižicu ovde, onda i pročita bez reda nekoliko rečenica koje na njega ne učine osobiti utisak. On položi knjigu na policu. Tako prođe nekoliko dana. Tada opet uzme knjigu u ruke i otvori tamo gde se govori o stradanju Hristovom. Čitajući, on se ljutio na Pilata i na Jevreje što sude i osuđuju jednog pravednog čoveka. Setio se beše i svoga zločina nad Gejšom i nevinog Komorija, koji je kao nevin slično Isusu imao da bude na smrt osuđen. Produžio je čitati i čitati sve pažljivije da vidi šta će biti sa Isusom do kraja. Dođe do onih reči, a Isus reče, Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Iši zatvori knjigu. Osjetio je kao da ga je neko iglom udario usred srca. Je li moguće da to je nečuveno i neviđeno da neko tako mučen i namučen kao Isus oprosti pred sam izdisaj svojim neprijateljima? Tako što Iši nije mogao ni sanjati. Ovako on sam piše o tome. Ja držim najveći je neprijatelj jednog čoveka onaj ko traži da mu oduzme život. Sigurno nema većeg neprijatelja od ovoga. I gle, baš u trenutku kad je život Isusov oduzimat od njega, on se molio za svoje krvnike Bogu nebeskome. Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Šta mogu drugo ja da mislim nego da je Isus bio sin Božji? Ja sam pomislio kako se svaki običan čovek ispunjava gnevom i svakom drugom odvratnom strašću zbog najmanje zlobe koja mu se čini. Međutim, Isus se molio za svoje neprijatelje, baš u trenutku kad su mu neprijatelji život oduzimali. I to jedan takav dragocjeni život što ništa u svetu ne može zameniti. Takav postupak sasvim je nemoguć za jednog običnog čoveka. Zbog toga mi moramo priznati i reći, on je bio Bog. 3 Božije milosti. U jednom delu svoje ispovesti opisuje Iši 3 velike i neslućene Božije milosti koje je u tamnici zadobio od kako je počeo verovati u Hrista. Pre svega, kaže on, dobio sam nepropadljivo i večno spasenje onoga što je najvažnije u čoveku, duše moje. Jer je pisano, zaista vam kažem, kogod sluša moju reč i veruje onoga koji me je poslao, ima život večni i neće doći na sud, nego će preći od smrti u život. I opet, onoga ko dođe k meni neću nipošto odbaciti. Ako mi verujemo ove reči, onda mi znamo da nas Bog neće ostaviti, nego da će nas spasti zanavek. 2. milost. Dok sam bio u slobodi, ja sam putovao po volji kuda sam hteo i gledao mnoge stvari i imao raznovrsna iskustva. Sada pak ja sedim u ćeliji bez slobode da se krećem po svojoj volji, pa ipak sam mnogo zadovoljniji nego li u danima moje slobode. Ovde u tamnici hranim se jadnom i čemernom hranom, pa ipak sam blagodarniji nego u svetu kad sam imao da biram jela i jedem što mi srce želi. U ovoj tamničkoj ćeliji 3 koraka dugo i 2 široko, ja se osjećam srećniji nego u najprostranijem dvorcu što sam ikada video u svetu. Ma kakva tuga da se sad javi u srcu mome, ja sam u stanju da je savladam. Ma kakve neugodnosti da me pritisnu, ja osjećam samo radost u srcu. Sve ovo ja dugujem samo blagodati o božanskoj milosti Gospoda Isusa Hrista. 3. milost. A sad ću da spomenem najveću od svih milosti. Moć Hristovu koja se ne može meriti nikakvim svetskim merilom.
Ja sam proveo više od 20 godina na robiji od svoje 19. godine do sada. Ja sam dobro poznao šta je to stradanje, premda sam imao i nešto ugodnih časova. Često sam bio pominjan da se pokajem za grehe svoje i bezakonja svoja. Umjesto da se pokajem, ja sam postajao sve tvrđim i okorelim srcem. Srce moje postalo je od greha mojih tvrdo kao stena. I gle silom one jedne reči Hristove, Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade, moje okamenjeno srce promenilo se. Postalo je meko, tako da sam ja u stanju da ispovedim i pokajem sve moje grehe. Takva sila, takva moć ne dolazi od običnog čoveka. Osuda na smrt. Kako je postao hrišćanin, Iš je bio načisto da on mora spasti nevinog Komorija optuženog za ubistvo Gejše Oharu. To je za ubistvo koje je on Iši izvršio. Nisi ti ubio Gejše Oharu, nego ja, brate Komoriji, uzvikne jednog dana Iši pred svedocima. I opiše ceo događaj kako je tekao. Niko nije poverovao mome iskazu, kaže Iši. Svi su mislili da ja to priznanje činim stoga što sam ili poludeo ili što sit tamnovanja želim što pre da idem iz ovoga sveta. Izveli su me pred policiju i otpočeli saslušanje. Ja sam ispričao događaj potpuno istinito. Zapisali su sve, no nisu mi poverovali. Stvar je došla pred prvostepeni sud i sud me oslobodio. Evo užasa sad za mene. Kako ću spasti nevinog Komorija? On će morati otići u smrt mjesto mene. Ja sam učinio ono što ne znam da li ikada neko u svetu učinio. Zamolio sam advokata da mi sastavi žalbu o apelaciji na presudu prvostepenog suda. U toj žalbi ja sam se trudio svim silama da dokažem da sam ja ubica Gejše Oharu i da je presuda nižeg suda pogrešila. Advokat koji mi je pisao žalbu gledao me sa sažaljenjem kao na umobolnog. Bojeći se da apelacija ne odbije moju žalbu, počeo sam od sveg srca moliti Bogu da mi on pomogne i otvori oči sudijama. Pisao sam i onoj Amerikanki što mi je dala Novi Zavet da se i ona moli Bogu, jer nisam verovao da će smrtni ljudi moći doći do istine o mome zločinu bez Božije pomoći. I dogodilo se zaista ono što je Iši želeo i što se Bogu molio. Apelacija je našla da Iši izvrši ubistvo devojke, pa je oslobodila Komorija i Iši je osudila na smrt. U očekivanju smrti. Iši je očekivao smrt sasvim spokojno i može se reći radosno. Dan i noć čitao je Novi Zavet i molio se Bogu za sebe i za druge. Evo 3 njegove kratke molitve koje je sam zapisao. Gospode Isuse Hriste, po tvojoj prevelikoj moći učini da moje srce bude kao srce deteta i pomozi mi verovati da je sva moć u tebi jedino. Amin. Gospode Isuse Hriste, kao što sam se ja pokajao pred Bogom od grehova svojih pomoću tvoje moći, tako neka bi se i mnogi drugi pokajali. Amin. Pročitavši 23. psalam, Iši se molio ovako. Gospode Isuse, iz dubine srca ja ti blagodarim što si uslišio sve molitve moje. Još ti se molim da ubuduće kad napadnu neprijatelji moji, misli na napad demona posle smrti, na dušu moju sa svih strana podari mi moć tvoju da ih sve odagnam. Amin. Neki budistički sveštenik posjeti jednog dana Išija da ga ohrabri pred smrt, pa poče sveštenik pričati kako je bio kod sviju onih koji očekuju izvršenje presude. Dok se sav ostali svet raduje svanuću, dotle ovi bednici u to vreme strahuju u agoniji da ne budu baš toga jutra izvedeni na vešala. Kako se ti osjećaš u očekivanju smrtnog časa? Ja veoma žalim te ljude, odgovori Iši, no ja nemam ni najmanje njihovo osjećanje straha. Za ovo ja dugujem sili moga Hrista. To znači da ti želiš da umreš što skorije, upita sveštenik. Ne, odgovori mu Iši, ovih dana ja i ne pomišljam o smrti ili životu tela. Ja sam odlučno rešen da se u tom pogledu predam volji nebesa i ostavljam sve u ruke Božje. U duši mojoj nema ni trunke žalosti. Kad svanuće dođe, ja s radošću pozdravljam dan. Dobro je imati duh svoj tako utvrđen, no reci mi kako si ti došao do takve vere? Iši dohvati Novi Zavet pa pokazujući ga svešteniku reče. U ovoj knjizi zapisane su reči Hristove i od njih sam ja naučio da je on ovdje baš u tamničkoj ćeliji. Pa iako ga ja ne mogu vidjeti telesnim očima, ja razgovaram s njim svaki dan. Dobro je imati takvu veru, odgovori mu sveštenik i udalji se iz ćelije. Pesma pokajanog sužnja.
Na nekoliko dana pred svoju smrt Iši je sastavio i zapisao jednu pesmu na japanskom jeziku. Mi je donosimo ovdje zato što ona jasno pokazuje i sve gnušanje Išijevo nad svojim grešnim životom i opet svu nadu na živoga svetitelja u onome svetu. Najzad gresi su moji otkriveni i sužen sedim ja u tamnici. Srce mi je puno brige i bola. Iz dana u dan strada bez odmora. Ima li Boga, vičem ja. No nema odziva, nema glasa. Zato sav treptim, klonut od užasa. Pravedni sud će skoro na mene pasti, jer gresi moji grozni su, bez sličenja i sravnjenja. Rešen sam primiti sudbu svoju, ali kad stigne rastanka dan, ostavit sve moram i poći sam, ne noseći ništa u onaj svet što jamčit može duši mir. Ni dana nema kad zaboravljam agoniju svoju. I u snu i na javi ruke mi pipaju, no ne dosežu ni do čega. I evo ja sam bezmalo lud. Ta život moj smisla nema i strah me sve više rastuće obuzima, što više grehe svoje sećanjem gledam. Šta li će sa mnom onaj svet činit? Od te pomisli telo mi se u komade cepa. Bol moj i užas iz dana u dan sve većma raste i od stradanja ja sam bolestan. Zar nema brisanja greha? Ako postoji Bog sažaljenja, ja k njemu vičem u strahu mome. Prikloni uho ka robu tvome, usliši molitvu duše mi jadne. Primi me k sebi u grad nebesni, gde duša moja propasti neće. Daj mi da sretnem ljubljenog oca i majku. Tada mi se radost javlja. Evo Hristos je ovde, ne boj se ništa. Ti ćeš vidjeti oca i majku i bit ćeš s njima u gradu Božijem. Ti nećeš umreti, nego u slavi živeti. I svaki dan i sve dane veseo bit ćeš. Radosti pićeš što srce tvoje želi, naslade koje ovaj svet nema. Danas u grad ja sam ušao, ime je moje prljavo, telo mi u apsu umire, al duša moja očišćena. Vraća se danas u grad Božji. Na kraju ove pesme dodaje Iši ovo objašnjenje. Ja sam napisao ovu pesmu da pokažem kako sam ja sav svoj strah i užas poverio Hristu i kako sam spasen ljubavlju njegovom. A vas molim da ne budete strogi prema greškama u njoj. Ovdje se Iši izvinjava zbog svoje slabe pismenosti, no sami će čitaoci vidjeti da je svako izvinjenje nepotrebno. Pesma je silna sadržajem svojim u oba dela. U prvom delu gdje se izražava sav jezivi užas probuđenog grešnika nad gresima svojim i u drugom delu gdje se iskazuje svetla nada na Hrista i vizija budućeg života u Carstvu nebeskom. Prelaz u grad Božji. Tokiši Iši bio je izveden iz tamnice u Tokiju 17. avgusta 1918. godine u 9 sati izjutra i obešen u dvorištu tamnice. Taj događaj opisuje tamnički sveštenik ovako. Mnogi koji umiru na vešalima gledaju smrt u oči s tvrdim postojanstvom da bi time na kraju osigurali dobro ime i da se ne bi izložili podsmehu sveta. No Išijevo postojanstvo bilo je sasvim drugčije. Kod njega se nije nimalo primećivala želja da zadobije dobro ime, niti naprezanje da otrpi neizbežno. Sa smernošću i velikom ozbiljnošću, on kao da ništa nije video osim slavu nebesnog sveta, u koji se povraćao pošto je izbacio sa sebe teško breme svojih grehova, upravo onako kao kad se neko s velikom čežnjom vraća svome rođenom ognjištu. Kad je stao pod vešalo u trenutku kad mu je život trebalo da iščezne slično kaplji rose, Iši je otpevao ove posljednje reči. Ime je moje prljavo, telo mi u apsu umire, al duša moja očišćena, vraća se danas u grad Božji. Čitaocu. Dragi čitaoče, kad budeš pročitao ovu ispovest jednog okorelog, no pokajanog razbojnika, seti se razbojnika na krstu, seti se bludnog sina, seti se i žene grešnice, pa se onda hrabro okreni samom sebi i zapitaj se. Gde si dosad bio? Gde se sad nalaziš? I gde ćeš dušom biti sutra kad smrt dođe? Znaj da ona ista jedina i jedinstvena sila koja je pokrenula srce razbojnika na krstu da se pokaje
i srce bludnog sina da se vrati k ocu, i srce žene grešnice da se zaplače, i srce japanskog razbojnika da se preporodi. Ta ista jedina i jedinstvena sila u svetu dejstvuje i danas. Isto onako ovde i onde u Japanu kao negde u Jerusalimu. Ta sila jeste sila Hristova. Primer pokajanog Išija jasno ti svedoči da ta neodoljiva sila